usvojenju nije u suprotnosti sa odredbama, naravno, Ustava Republike Srbije, već predstavlja garanciju posebne zaštite dece bez roditeljskog staranja, ukazuje na potrebu pojačane primene pravnih i faktičkih mera koje omogućavaju saradnju sa drugim državama radi rešavanja pitanja međunarodnog usvojenja, što će biti olakšano nakon ratifikacije konvencije. Međunarodno usvojenje je počelo da se razvija kao pravna institucija nakon Drugog svetskog rata, ali je od 80. godina prošlog veka broj ovakvih usvojenja višestruko porastao, da bi početkom 80. postalo neophodno razviti domaće i međunarodne pravne instrumente, jer je uočeno da međunarodno usvojenje prati niz složenih pravnih i ljudskih problema. 29. maja 1993. godine na Haškoj konferenciji međunarodnog privatnog prava usvojena je Konvencija o zaštiti dece i saradnji u oblasti međunarodnog usvojenja, koja dodatno pojačava pojedine odredbe Konvencije o pravima deteta iz 1989. godine. Cilj konvencije je uspostavljanje minimuma standarda u oblasti međunarodnog usvojenja. Konvencija ima veliki broj ratifikacija, što opravdava njeno potvrđivanje i od strane Republike Srbije. Prema ovoj konvenciji, država porekla i države prijema imaju neprikosnovenu obavezu da poštuju prava deteta, ali oni imaju svoje kulturne osobenosti, što se ispoljavaju u porodičnom pravu, u životu i relevantnom domaćem pravu. Konvencija prepoznaje i podržava izuzetan značaj odrastanja deteta u porodičnoj sredini, uvodi jasne procedure u ovu oblasti, što je veoma važno, zabranjuje sticanje finansijske dobiti u postupku međunarodnog usvojenja. Konvencijom se obezbeđuje veća sigurnost, predvidljivost, transparentnost za sve učesnike u procesu usvojenja, uključujući i potencijalni usvojitelj. Prema članu 103 porodičnog zakona, dozvoljeno je međunarodno usvojenje, ali pod posebnim uslovima koji su kumulativno postavljeni. Ratifikacijom konvencije pojačalo bi se sigurnost u postupcima međunarodnog usvojenja, jer se njom uspostavlja sistem saradnje između organa u državnom porekla i državama prijema u najboljem interesu deteta i svođenja na najmanju moguću meru rizika od zloupotreba u procesu međunarodnog usvojenja. Pošto u međuvremenu su nam se pridružili članovi odbora, pa imamo kvorum, ja bih vas zamolio samo da na početku ono što smo propustili samo pre nego što nastavimo sa raspravom ove tačke usvojimo zapisnik. Šta? Samo da se uloguju. Da, samo da se članuju. Ovo je dnevni red, naravno. Dakle, stavljam na glasanje predlog. Da. Jel idemo prvo na dnevni red? Prvo na dnevni. Da, predlažemo da se prvo izjašnjamo o dnevnom redu. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Ako ne, stavljam na glasanje. Da, predviđena je tačka razno. Mi smo predvideli već ono zajedničku sednicu, da, to možete pod razno da kažete, da. Dakle, onda stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim članove da se izjasne. Mislim da su svi glasili. Rezultat glasanja, za je glasilo 11 članova odbora, nije bilo protiv ili uzdržanih, te konstatujem da smo usvojili dnevni red. Predlažem da pre nego što nastavimo rad po prvoj tački dnevnog reda, usvojimo zapisnik sa 8. i 9. sednice odbora za pravo deteta koju ste dobili u materijalu. Da li neko od članova odbora ima neku primedbu na zapisnik sa 8. sednice? Ako ne, stavljam na glasanje zapisnik sa 8. sednice odbora održane 31. maja 2013. godine. Konstatujem da je za glasalo 12 članova odbora, protiv ili uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 8. sednice odbora održane 31. maja 2013. godine.
Da li neko od članova odbora ima primedbu na zapisnik sa 9. sednice? Ako ne, stavljam na glasanje zapisnik sa 9. sednice odbora održane 12. juna 2013. godine. Konstatujem da je saglasno 12 članova odbora, protiv ili uzdržanih nije bilo, te konstatujem da je jednoglasno usvojen zapisnik sa 9. sednice odbora za pravo deteta 12. juna 2013. godine. Šta? Nema ovde taj zapisnik. Možda je samo greška tehnička. Predlog zakona. Dobro, dobro, sad ćemo da korigujemo samo tehnički. Ajmo da ponovimo zbog... Ali nema ga, ne možemo da glasimo. Ima, ima. Nije upisano taj zapisnik. Nije predviđeno da usvojaš tri zapisnika zaredom, to je prekoje genijalno. Dva. Ima, ima, može. Nego ovde treba na ovaj plusić da se pa onda ide. Usvajanje zapisnika sa... Pa ne, ali trebalo je da se napiše jedno i drugo, da bi mogu... Ovako je stavljen zapisnik. Može, ajmo još jednom, znači sad možemo tehnički. Sad vas molim da ponovimo još jednom... Još jednom... Usvajanje zapisnika, znači ima ovde plusić, tu kad se pritisne, ono se otvori. Dobro, dobro. Evo, otvorilo se, evo 9. sednica. A možete vi da pustite na glasanje 9. sednicu? Ajmo još jednu. Ali, dobro. Evo, puštam 9. Ajmo još jednu, molim se da glasamo za usvajanje 9. sednice. Odnosno zapisnika sa 9. sednice. Jel mogu da zaustavim? Da zaustavim? Još jedan ima, ako hoćeš na odbore glasanje. Možda ne želi. Možete zaključiti glasanje, možda. Konstatujem da je saglasno 11 članova odbora, protiv ili uzdržanih nije bilo, te konstatujem da smo usvojili zapisnik sa 9. sednice. Vraćamo se na prvu tačku razmatranje predloga zakona o potvrđivanju konvencije o zaštiti dece i saradnje u oblasti međunarodnog usvojenja. Pošto sam ja dao uvodne razmatranje, molim gospodina Vulovića da uzme reč da nam predloži, odnosno da nam približi ovaj predlog zakona, pošto je on bio deo načelnika odeljenja za upravno nadzorne poslove u oblasti porodične zaštite. Izvolite. Mogu te samo da pomognem? Samo da vam damo zvaničnu reč da biste aktivirao mikrofon. Malo, samo sekund. Ne, morate ovde. Samo lagano. Nemam zahtev. Nemam zahtev. Branko. Na mikrofon. E, sad imam. E, sad imam. Gospodine predsedniče, poštovani narodni poslanici, članovi odbora i ostali prisutni. Mi smo ovaj zakon o ratifikaciji ove Haške konvencije još uputili, skoro ima godinu dana u proceduru, jer smo smatrali da nam je jako značajno u procesu unapređenja položaja i zaštite dece prilikom međudržavnog usvojenja. Bez obzira na postojanje tog zakona i međunarodne ove konvencije, Haške konvencije, mi smo u našem radu još od 80. godine poštovali kompletnu jednu proceduru koja je bila i prihvatljiva u okviru realizacije međudržavnog usvojenja. Od 2006. striktno vodimo računa, bez obzira što nismo bili potpisnici Haške konvencije i što nismo je potvrdili u našem parlamentu, da strogo poštujemo te principe u realizaciji međudržavnog usvojenja. Tako je od 2006. godine, od prve godine primene novog porodičnog zakona, mi prosečno imamo oko 11 međudržavnih usvojenja godišnje, što nije mnogo, a nije ni malo. Kada i koja nam to deca odlaze na međudržavno usvojenje? Samo izuzetno. Apsolutnu prednost u zasnivanju usvojenja imaju
domaći državljan i državljan Republike Srbije. Samo za onu decu za koje u nekom razumnom roku, u trajanju od godinu dana maksimalno, ne možemo naći usvojitelje među domaćim državljanima, odnosno nema zainteresovanih domaćih državljana za usvojenje takve dece, donosimo zaključak da je za takvu decu primena međudržavnog usvojenja moguće rešenje. To su uglavnom deca sa ozbiljnijim zdravstvenim i razvojnim problemima. To ne znači, kada mi donesemo zaključak o primeni međudržavnog usvojenja, da će se tada i to realizovati. Treba da nađemo zainteresovana strane državljane koji su zainteresovani da usvoje decu takvih karakteristika. E tu ovaj zakon o potvrđivanju Haške konvencije, odnosno Haška konvencija, može da nam jako mnogo pomogne, da i ovoj deci, za koji ne možemo u domaćim okvirima da nađemo adekvatan oblik zaštite, nađemo međunarodnim. Taj zakon, ta konvencija nam u stvari omogućava da uspostavimo jednu razumnu i dobru saradnju sa centralnim organima drugih država, potpisnicima Haške konvencije, da u skladu sa najboljim interesima iznađemo najbolje moguće rešenje i usvojenje i primenimo meru usvojenja za tu decu, da ceo proces samog zasnivanja usvojenja bude u najboljem interesu dece i ono što je najvažnije, da po zaključenju međudržavnog usvojenja možemo da pratimo rast i razvoj te dece u novoj usvojiteljskoj porodici. Mi to i aktuelno činimo, bez obzira što nemamo te instrumente. Mi uspostavili smo saradnju sa određenim licenciranim po Haškoj konvenciji međunarodnim agencijama koje prate ili koji posjeduju prilikom zaključenja međudržavnog usvojenja, i nama najveći broj dece ide u Švedsku, to je negde za ovih od 2006-2007 godina 26 dece nam je usvojeno u Švedskoj. Mi smo svu tu decu i obišli na licu mesta, naša ekipa je otišla iz ministarstva u Švedsku u kontaktu sa MIO-om, njihovom državnom agencijom za zasnivanje međudržavnog usvojenja, sa Adoption Centrumom, koji je jedna od najboljih agencija koja posreduje u međudržavnom usvojenju, licencirana po Haškoj konvenciji, i mogu vam reći da su, evo ovo je sad malo lično, to je jedini moj svetli trenutak u mojoj profesionalnoj karijeri, jer ja radim uglavnom sa ljudskom nesrećom. Ovo je bila moja ljudska sreća kad sam video našu decu koju znam u momentu kada smo ih upućivali na međudržavno usvojenje i onda kad sam ih video posle 2, 3 ili 6 godina. To je jedina, možda mogu vam reći, profesionalna sreća koju imam. 40 dece nam je otišlo u Sjedinjene Američke Države. Mi smo u konstantnom kontaktu sa usvojiteljima te dece preko društvenih mreža, preko interneta, dobijamo podatke o toj deci, dobijamo slike i na taj način pratimo usvojenje dece na međudržavnom nivou sa Sjedinjenim Američkim Državama. Imamo sporadično usvojenje sa Grčkom, sa Italijom, Francuskom, Sjedinjenim Američkim Državama, sa Hrvatskom, jedno usvojenje i tako dalje. To nije značajan broj, ali ne čini mi se, nego sam siguran da usvajanjem ove konvencije stvorit ćemo značajno bolji sistem u odabiru najboljeg oblika zaštite za dece. Imaćemo veći broj, sigurno, međudržavnih usvojenja za onu decu za koju stvarno ne možemo da obezbedimo taj optimalan oblik zaštite u domaćim okvirima. Hvala. To ću ja sve, ne možete dati. Hvala. Otvaram diskusiju. Da li neko od člana odbora želi reč? Da li neko od iz reda gostiju želi reč? Samo pomozite gospodin Janković se prijavi. Izvolite, gospodin Janković. Hvala, gospodin predsjedniče. Odmah na početku da kažem da ja podržavam donošenje ovog zakona iz jednog razloga, što je on u ovom momentu u najboljem interesu dece o kojoj se radi. I to je po Međunarodnoj konvenciji o pravima deteta mora da bude preovlađujući argument.
ali mislim da je ovo prilika da pokažemo sve ono što je pozadina usvajanja i međunarodnog usvajanja i da se suočimo sa nekim dodatnim aspektima o kojima Narodna skupština i drugi organi treba da znaju kako bi pre svega pomogli resornim organima izvršne vlasti da menjamo stvarnost na bolje. Šta želim da kažem? Čak i Komitet za prava deteta veoma oprezno rekao u svoju preporuku. On je rekao razmotrite pitanje ratifikacije, nije rekao usvojite. Zašto? Mali je broj do sad bio međunarodnih usvojenja kod nas i ono što nije trenutno direktna tema, ali indirektna, kod nas je mali broj usvojenja, dakle u okviru naše zemlje. Pogotovo kada se uporedi sa alternativnim oblicima nekim, sa hraniteljstvom posebno. I mi se suočavamo sa ozbiljnim pitanjem da li je hraniteljstvo kao odličan koncept na velikom testu, i jeste na velikom testu, i ja pozdravljam činjenicu da je Ministarstvo rada i socijalne politike sad vrši posebno nadzor nad načinom ostvarivanja hraniteljstva. Dakle, čuli smo i da su deca koje su do sad išle u međunarodno usvojenje, uglavnom deca sa smetnjama u razvoju i sa bolestima. Zbog čega? Ne bih rekao da smo mi kao narod i kao građani posebno, odnosno nedovoljno osjetljivi na tu decu, ali pričali smo o nedostacima sistema podrške za porodice koje bi takvu decu možda i uzele, ili za porodice, roditeljske porodice, roditelji koji ih imaju. I dolazimo do situacije da ćemo u najboljem interesu dece olakšati međunarodno usvojenje dece, a da unutar naše zemlje nismo iskoristili sve kapacitete koje bi morali da stvorimo za domaće usvojenje. Dakle, kad neko dete bude usvojeno u inostranstvu, to znači da mi kao zemlja u 7 i nešto miliona građana Srbije nismo uspeli da to uradimo na našoj teritoriji. To je svojevrsna opomena. Vratit ću se još jednom na pitanje odnosa hraniteljstva i usvojenja. Mnoge hraniteljske porodice se opredeljuju za hraniteljstvo zato što hraniteljske porodice procenjuju građani da imaju više pomoći nego porodice koje usvajaju decu. I onda suprotno pravilima hraniteljstva razvijaju snažne emotivne odnose s tom decom, ostaju u hraniteljskom odnosu zato što im je to ekonomski isplativije, vezuju se za decu i deca za njih i kad dođe moment usvojenja, desi se da hranitelj kaže ja sad hoću da ga usvojim. A to je upravo indikator da je svoj hraniteljski posao radio suprotno onome na što se obaveza. I dolazimo do situacije kako je nedavno u jednom mestu blizu Beograda, gde se cela javnost nedovoljno osvešćena pobuni i kaže zašto uzimate dete od hranitelja, on je divan hranitelj, vidite koliko voli dete, evo sad hoće da ga uzme. Dakle, još jednom, ovo treba da uradimo zato što trenutno Srbija nije u situaciji da svoje deci bez razlike i bez diskriminacije pruži najbolju zaštitu i porodično okruženje, ali istovremeno svako međunarodno usvojenje treba da nas opomene da u našoj zemlji nema dovoljno podrške, nema dovoljno resursa, nema dovoljno novca, nema dovoljno aktivnosti koje bi detetu na teritoriji Srbije dale dom. Hvala. Hvala. Za reč se javio dr. Žarko Korać, izvolite. Nisam iskreno, ja cenim vaš rad, kolega Janković, ali nisam očekivao da će sad ovu raspravu da otvorite koja je više nego stručna o tome šta su tradicije, šta nisu tradicije. Možda bi, kada biste znali tačno koje deca je ostaju neusvojenja u Srbiji, bilo bi mnogo jasnije zašto nisu usvojena, odmah da kažem, to su skoro uvek romska deca i deca s hendikepom. Prema tome mi otvaramo pitanje stavova društva prema hendikepu i prema romskoj populaciji i ovde ćemo otvoriti.
Vi ste načelno pravo. Vi ste rekli država treba da se bori za svoje građane i da oni treba da ostanu u toj zemlji. I ja nemam šta da dodam, to je apsolutno tačno. Ja bih samo dodao da naša zemlja sa jednom koliko mladih ljudi ode iz ove zemlje i koliko uzgred uzme državljanstvo u te zemlje dodao i to je neki gubitak građanoj zemlji, to obično najškolovanijih. Znači, iz države odlaze ljudi. Vi ste ispravan stav izneli, ali kako bih rekao, ako se to već dešava i naša država nema zakone koje zabranjuju, vrlo teško daje, dakle, kolega je rekao potpuno tačno. Vrlo, ja znam slučaj kako su stranci želi da usvoje decu i u stvari se kod nas teško dobija ta dozvola da stranac dobije, onda bar da to regulišemo na neki način da jednu konvenciju potpišemo pa da bar imamo neku pravnu sliku. A to da ćemo mi doći u jedno idealno stanje, da će, ja sam isto otvorio pitanje hraniteljskih porodica, to je tek tema za sebe. Mislim, vežu se i vaspitačice u domovima za decu, bez roditeljskog staranja za tu decu, pa odu, mislim, uvek se onaj ko radi s detetom, nešto napuštenim detetom veže. Pa to je, vežem se ja kao nastavnik za svoje studente, kamoli za bespomoćno dete. Znači, to je normalno. Mi treba da nastojimo da, kako bih rekao, možda materijalno, jedino što može država, eto samo to, da materijalne uslove stvori da oni koji usvoje decu dobije, ali to je isto jedan klizav put, zato što vi možete upravo, zato što materijalno stimulište dobijete da ljudi usvoje decu koji stvari nisu zainteresovani su decu da bi dobili pare. Tako da smo ovde na jednom terenu, verujte, imamo i kolega, ja se ne bojim specifično, nisam se bavio tim, bave se ovim problemom i to je toliko, evo, Ljiljana je bila zamenik ministra, mislim, evo neka onaka, to je toliko teška i velika tema. Mi jednu konvenciju usvojamo da ono bar što se jedva radi u ovoj zemlji, znači najteži hendikepi usvajaju, ljudi usvoje dete sa najtežim mogućim hendikepima, često usvoji dete koje nema prognozu životnu veliku, zato što užasan taj roditeljski nagon imaju, pa neka bar dete nađe tu sreću kod takve porodice za onoliko koliko živi ili kako može kvalitet života da mu digne. Ali mi da bude, ja ne mogu biti protiv ove konvencije i mislim da ako se to već radi, da bude regulisano. Ja sam vas shvatio, kolega Janković, da vi isto mislite. Hvala. Se slažete, gospodine Luče, prijavio se. Gospodine Janković, slažete da damo samo gospodine Janković reči, izvolite. Još jedno, potpuno imamo identičan stav. Ja sam rekao da podržavam donošenje ovog zakona. Svestan sam čak i pojedinačno svakog od tih usvojenja okolnosti. Dakle, i to je ono što je u najboljem interesu dece, zbog toga to moramo da uradimo, ali treba da budemo svesni svih manjkavosti našeg društva i institucionalnog sistema i da radimo na tom, ništa drugo. To se očigledno svi slažemo. Gospođa Ljiljana Lučić, izvolite. Hvala. Ja svakako podržavam usvajanje ove konvencije, ali hoću da naglasim, mi ništa ne moramo. Znači, što kad se radi o ovoj konvenciji. Dakle, sve odredbe ove konvencije su deo našeg domaćeg zakonodavstva. Dakle, mi se ponašamo u skladu sa ovom konvencijom. I nikad nijedna konvencija nije bezbolnija za usvajanje od ove konvencije. Dakle, naše zakonodavstvo, posebno porodično, dakle, ima kao koncept najbolji interes deteta. Znači, tako je čitavo staranje o deci bez roditeljskog staranja koncipiramo ono kod nas. Mi imamo jedan drugi problem koji se dovoljno ne razume, koji proizilazi iz te osnovne koncepcije, a to je da mi porodični zakon u onom delu gde se bavi usvojenjem, ni politika u ovoj oblasti nije da parovima pronađe dete, nego da detetu pronađe roditelje. I to je jedno potpuno nerazumevanje koje imamo, nažalost, i u stručnoj javnosti, nekim delovima, potpuno nerazumevanje šta to znači po konvenciji o pravima deteta da vi svaku meru, svaku politiku koju koncipirate u zaštiti i unapređenju njegovih prava imate sa stanovišta najboljeg interesa deteta. Dakle, ova konvencija će, što je rekao gospodin Vulović, nama pomoći da inače dobru saradnju koju imamo sa agencijama, nadležnim državnim organima u drugim zemljama gde deca idu na usvojenje i to, kao što vidite, u jako malom broju, jer je, znate, jedno od osnovnih prava iz Konvencije o pravima deteta, da morate pre svega da se potrudite u domaćem okruženju i zbog identiteta i svega ostalog, jel da ne širim tu priču. Znači, ova konvencija će nama
inače dobru saradnju koju imamo s tim nadležnim organima zemalja u koje deca odlaze učiniti boljom, efikasnijom. Na kraju možemo da se pozovemo, jel da, kad postoji neki problem, na činjenicu da su obe zemlje potpisale konvenciju, iako koliko ja znam iz iskustva, mi problema u saradnji sa nadležnim organima zemlje u koje deca odlaze nismo nikad imali. Hvala. Samo molim vas, pustite. Izvolite. Ja bih samo nešto rekao, malo i da se pohvalim. Naše ministarstvo koje i organizacione jedinice koje radi međudržavno usvojenje stavljena je na prvo mesto po profesionalnosti i efikasnosti sprovođenja svih međudržavnih usvojenja od strane švedske vladine agencije MIA. To moram da se pohvalim. I da podržim gospodina Jankovića, što je rekao, imamo jedan jako veliki problem, odnos hraniteljstva i smanjeni broj domaćih usvojenja. Mi smo negde 2006. imali skoro 140-150 usvojenja na godišnjem nivou. Nekada do 2000. godine, 2001. i 2002. imali smo 350. Sada nam se, na primjer, u prošloj godini smanjio broj domaćih usvojenja negde na 85, a inostranih na 8. Vrlo, ovo je slabo. Šta je bilo? Nama je hraniteljstvo na jedan put kao jedna ala zinula nad ovim procesom. Deca se smeštaju u hraniteljske porode, obezbeđuju im se ti uslovi rasta i života u porodičnim uslovima. To je dobro, ali i hraniteljstvo je privremeno oblik. Šta ćemo sa tom decom posle 18. godine? Ili, šta znam, do 26. kada završavaju? Oni nemaju koncept stalnosti u rastu i razvoju. I nama jeste primarno cilj da povećamo broj usvojenja. Mi smo ove godine, negde krajem marta, pokrenuli jednu, izdali smo jedan čvrst nalog, da se preispita plan stalnosti za svako dete na porodičnom smeštaju, na hraniteljstvu starosti do 10 godina. I znate šta smo dobili? Dobili smo 887 dece koja su podobna da istog momenta idu na usvojenje, koje su na hraniteljstvu. Šta je to problem? Da li je to problem u inertnosti naših institucija, a to prvo idemo, neću da eksternalizujem odgovornost, naših institucija, naših centara za socijalni rad koji utvrđuju porodično-pravni status deteta. Jer otprilike, na ovom, kad smestim dete, da li u porodicu, da li u instituciju, ja sam završio svoj deo posla, zbrinuo sam dete, obezbedio se. Ne, tek tada rad sa detetom treba da počne. I to je naše zaboravljanje i mi smo ih samo sada podsjetili. I to je rezultat. Za nekih drugih 1000 dece, 900 i nešto su planirali dalji ostanak u porodici. Starosti do 10 godina. E onda, iz nepoverenja, pokrenuli smo akciju nadzora nad stručnim radom u svakom ovom konkretnom slučaju da je planirano dete da ostane u hraniteljskoj porodici. Da vidimo šta je to, zašto ostaje u porodici, koja je to perspektiva. I onda nam se počeli javljati ovi problemi gde hranitelji koji se vezuju, pa normalno da se vezuju za decu. Normalno, ne daju decu, tu se uzburka javnost, mi imamo slučajeve, Bački Petrovac, Rumaši, u Vojvodini koliko hoćete, u Užoj Srbiji, gde sada na jedan put, kao da smo dirnuli u neki osnovnik, mi ćemo istrajati u našoj akciji. Zna se šta je uloga hranitelja, zna se šta je najbolji interes deteta i u skladu sa tim ćemo postupati. Hvala. Hvala na ovom dobrom pojašnjenju. Svakako da će ovo možda biti jedna od zanimljivih stvari koje bi Odbor za pravo deteta mogao da razmatra u budućnosti. Mislim, mi danas razmatramo konvenciju koja se tiče međunarodnog usvojenja i da kažem, cenim da svi daju doprinos u tome da je dobro da se usvoji jer je to u najboljem interesu deteta, a kako pospešiti usvajanje dece u našoj zemlji, treba da bude i predmet možda jedne ravne rasprave gde bi mogli da stvorimo neke zaključke koje bi bili pretočeni ili u zakon, ili bi pomogli, da kažem, da, i postoje, da, u stvari, ili možda redefinisanje uloge hraniteljstva u tome, ili naći neko najbolje rešenje, svakako pozvati i stručnjake, na kraju krajeva sad možemo da to radimo i sa međunarodnim stručnjacima, da imamo... Odličan tema. Gospodin Korać, izvolite. To kažem, ovo je stručno, ja mislim da treba ovaj odbor o tome raspravi, ja se s vama potpuno slažem, nemojte zaboraviti, to nek se napravi, ali morate pozvati ljude koji se time bave,
vi ste malo diskvalifikovali opet hraniteljske porodice, ja, nemojte se uti, ja sam, mnogo ljudi mi se obraćalo koji želi da usvoji decu i oni idu od opštine. Opštine, ne postoji ministar koga nisam maltretirao oko toga, znači ni jedan ne postoji, koji nije bio žrtva moja, ja sam žrtva tuđa, da ga molim. Ovo, ima ljudi koji idu po celoj Srbiji, od centra do centra socije radi, mole da nađu neko dete, ali suočit ćete sa teškim predrasudom, ne žele da usvajaju romsku decu sa izgovorom da će odmah da se vidi da ovo nije njihovo dete i tako dalje, da li zakon dozvolja potpuno usvojenje, izmene podataka, ima jako mnogo pitanja i problema. Ali ja, evo, da ne bude, znači zalažem se za jednu raspravu, to je vrlo, vidjet ćete, to je jedna, dosta teška će biti rasprava, ćete suočiti sa predrasudom ovoga društva, vidjet ćete, ovo su prave teme za jedno društvo, ovo nema veze s visokom politikom, ovo je suština jednog društva, ćemo raspraviti. Hvala, da li još neko želi reći? U tom slučaju zaključujem diskusiju u vezi sa ovom tačkom dnevnog reda i predlažem, iako mi nismo nadležni odbor, da se odbor za pravo deteta izjasni da podržava predlog zakona o potvrđivanju konvencije o zaštiti dece i saradnje u oblasti međunarodnog usvojenja u načelu. Molim vas da stavimo na glasanje. Možemo da zaključujemo. Konstatujem da je 12 članova odbora glasalo za, protiv ili uzdržanih nije bilo, te konstatujem da je odbor jednoglasno podržao predlog zakona o potvrđivanju konvencije o zaštiti dece i saradnje u oblasti međunarodnog usvojenja u načelu. Prelazimo na drugu tačku. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju konvencije Saveta Evrope o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici. 11. maja 2011. godine tokom predsedavanje Republike Turske Savetom Evrope, u Istanbulu je doneta konvencija o sprečavanju borbe protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Nasilje nad ženama i nasilje u porodici predstavlja težak društveni problem sa kojim se suočava Republika Srbija, čemu mislim da ste i svi bili svedoci u prethodnom periodu i, nažalost, užasne scene koje smo imali u sigurnim kućama, a kamoli u domaćinstvima koje su dovele do smeštanja tih žena u sigurne kuće, kao i svim drugim slučajima koje opterećuju naše društvo. I Republika Srbije je potpisala konvenciju 4. aprila 2012. godine u skladu sa svojom nacionalnom strategijom za poboljšavanje položaja žene i unapređenje rodne ravnopravnosti za 2009. godinu i nacionalnom strategijom za sprečavanje i suzbijanje nasilja nad ženama u porodici i partnerskim odnosima iz 2011. godine. Konvencija Saveta Evrope o sprečavanju borbe protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici treba da doprinese da se u svim zemljama Saveta Evrope jasno odredi da se nasilje nad ženama i nasilje u porodici reguliše u okviru ljudskih prava. Konvencija obuhvata različite oblasti, ide od prevencije do obezbeđivanja adekvatne pomoći žrtvama nasilja i predviđa neke procedure koje treba da vode ka efikasnijem i sveobuhvatnijem suočavanju sa nasiljem nad ženama i nasiljem u porodici, kao što su proces rizika i upravljanje rizikom, hitne mere zaštite, pravna pomoć i zastarelost. Konvencijom se naglašavaju principi jednakosti i nediskriminacije, kao i obaveze strana ugovornica da kreiraju rodno osetljive politike u saradnji sa udruženjima građana i sa civilnim društvom. Zahteva se rad na prevenciji nasilja nad ženama i nasilja u porodici, zaštitnim merama i podršci na formiranju sigurnih kuća, SOS telefona i specijalizovanih usluga podrške sa naglaskom na decu žrtve nasilja i decu svedoke nasilja. Strane ugovornice se posebno obavezuju da naznače ili obrazuju jedno ili više značajnih tela nadležnih za koordinaciju, sprovođenje, praćenje i procenu politike i mera za sprečavanje i boru protiv svih vidova i nasilja. U ovom trenutku volio bih da dam reč gospodinu Draganu Kneževiću, koji će u ime Uprave za rodnu ravnopravnost da nam bliže predstavi predlog zakona. Izvolite. Izvolite. Hvala, gospodine predsjedniče. Uvažene narodne poslanice i narodni poslanici, zaštitniče građana i dragi kolege, vi ste, gospodine predsjedniče, u svom uvodnom izlaganju prosto izneli najznačajnije informacije koje se odnose na ovaj predlog zakona, tako da je meni preostalo da u najkraćim crtama dopunim taj materijal kako bi članovi i članice odbora imali jasnu sliku o tome šta je konvencija, šta ona se drži i kakva je materija koju treba da reguliše.
Kao što je rečeno, konvencija je doneta početkom maja 2011. godine. Nakon višedecenijskog rada Saveta Evrope na regulisanju pitanja nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Po donošenju konvencije pa do današnjeg dana preko 30 zemalja je potpisalo konvenciju, dok je ratifikovalo 5 zemalja: Albanija, Turska, Crna Gora, Portugal i Italija, i 6. zemlja je na putu, a to je Bosna i Hercegovina. Inače, Konvencija Saveta Evrope o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici stupa na snagu prvog dana u mesecu posle isteka od 3 meseca nakon dana kada je 10 potpisnica izrazilo pristanak na obavezivanje konvencijom, odnosno obavila ratifikaciju. Strane ugovornice ovog regionalnog pravnog instrumenta obavezuju se, u slučaju da potvrde konvenciju, na nove rešenja na polju suočavanja sa nasiljem na ženama i nasiljem u porodici. Kao što ste rekli, od prevencije pa do obezbeđivanja adekvatne pomoći žrtvama nasilja. Predviđaju se procedure ka efikasnijem i sveobuhvatnijem suočavanju sa ovom vrstom nasilja. Kao što ste rekli, uspostavljanje SOS telefonskih linija, sigurnih kuća i drugog. I ono što je relevantno za ovaj odbor, a to je da određeni članovi konvencije se odnose na decu žrtve nasilja i decu svedoke nasilja i predviđaju procedure kako se u tim situacijama postupa. Interesantno je da se strane ugovornice posebno obavezuju da naznače ili obrazuju jedno ili više zvaničnih tela nadležnih za koordinaciju, sprovođenje, praćenje i procenu politika i mera za sprečavanje i borbi protiv ovih vidova nasilja. A jedno posebno poglavlje i dodatak konvencije posvećeni su mehanizmima za regionalno praćenje primjene ovog pravnog instrumenta, pa je predviđeno formiranje ekspertske grupe Saveta Evrope za borbu protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici sa nadležnostima zasnovanim na principima nepristrasnosti, stručnosti i multidisciplinarnosti. Dozvolite mi da na kraju kažem nešto o samom predmetu konvencije, a to je nasilje nad ženama i nasilje u porodici iz perspektive Republike Srbije. Nasilje nad ženama i nasilje u porodici predstavlja težak društveni problem sa kojim se suočava ne samo Republika Srbija, nego šire Evropa, svet. To je globalni fenomen i globalna pojava sa teškim posledicama. Što se tiče naše zemlje, prema podacima Centara za socijalni rad u 2012. godini, 9.325 lica je dobilo neki vid pomoći, od kojih je 4.133 bilo žrtva fizičkog nasilja, 156 seksualnog nasilja, 2.595 psihičkog i 2.443 ostalih oblika nasilja, uključujući i ekonomsko. Nasilje se uglavnom dešavalo u porodici. Još jednom, nasilje se uglavnom dešavalo u porodici. Ili u 8.925 slučajeva, što iznosi 96%. To posebno naglašavamo pred ovim odborom, koji je Odbor za prava deteta, jer materija nasilja nad ženama i nasilja u porodici jednostavno preslikava se na decu, deca trpe to nasilje, i mada je ono primarno se ovako definiše da je prema ženama, u stvari deca su podjednake žrtve nasilnika za kojih je Centri za socijalni rad samo u 2012. godini evidentirali 6.121 lice, odnosno počinilaca nasilja, i u 70% su to lica muškog pola. Republika Srbija radi na smanjenju navedenog nasilja, odnosno javnim kampanjama i radom na lokalu utiče da do nasilja ne dolazi. Ali javljaju se, naročito u poslednje vreme, a o tome je već bilo reči, slučajevi teškog povređivanja, pa čak i ubistava motivisanih samo time što je žrtva žena.
Navedeni organi postupaju u skladu sa usvojenim propisima, naročito iz krivičnog zakonodavstva. Postoje predviđeni mehanizmi na osnovu Zakona o ravnopravnosti polova, Porodičnog zakona, Zakona o krivičnom postupku i drugih propisa, ali bi, ukoliko bi se potvrdila konvencija, trebalo bi ove propise shodno prilagoditi, jer je neophodno da se pojačaju napori i stane na put navedenim pojavom. U tom postupku svaki doprinos je dragocen, pa i rešenje i obaveze koje bi se preuzeli potvrđivanjem i kasnijom nacionalnom implementacijom Konvencije Saveta Evrope o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama u porodici i u porodici. Potvrđivanje konvencije, i gospodin predsjedniče sa tim završavam, zatražio je i Komitet Ujedinjenih nacija za eliminaciju diskriminacije žena u svojim zaključnim zapažanjima o drugom i trećem izveštaju Republike Srbije 25. jula 2013. godine. Takođe je i Evropski parlament krajem februara 2013. godine, dakle ove godine, usvojio rezoluciju o eliminaciji i sprečavanju svih oblika nasilja nad ženama i devojkama, kojim je, između ostalog, pozvao sve zemlje članice Evropske unije da obave ratifikaciju Konvencije Saveta Evrope o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici. I poslednja informacija da je Odbor za ljudske i manjinske prava i ravnopravnost polova Narodne skupštine 11. ili 12. jula, prosto sam u ovom trenutku zaboravio, raspravljao o ovom predlogu i da ga je usvojio. Hvala. Hvala. Otvaram diskusiju. Izvolite. Gospodin Korać. Ja samo želim da kažem, da li ste vi svesni kakve obaveze preuzima država usvajanjem ove konvencije? Ja ću sam navesti jedan primer. Član 57, ja ću odmah dati dve žene koje prebija muž svaki dan, koje nikakvu pravnu pomoć nemaju. Znači, vi ste ovde obavezni po ovoj konvenciji da im obezbedite besplatnu pravnu pomoć u takvom slučaju. To znači vi morate naći advokata koji će raditi pro bono ili će da bude plaćeno strane države. Znate vi, ja samo hoću, ja naravno apsolutno podržam da ne bude neke zabune. Ja samo kažem, vi ne znate kakve ogromne obaveze preuzima država, jer kod nas je nasilje standardni način ponašanja u porodici. To nije izuzetak, nego pravilo. Ja se izvinjam na tome, a to što ljudi ćute i neće da govore o sebi i svojim brakovima, treba s decom da razgovarate, vidite šta se radi u brakovima. Prema tome, ja bi samo voleo kad mi ovo usvojimo, da iz ovoga nešto pristekne. I tu je taj problem Skupštine, večiti problem, vi ste ga nasledili od uvek, izgleda da Skupština usvaja zakone, ali vrlo retko ispituje kako se zakon isprovode. Znači, Skupština je morala uz ovo da uzme jednu obavezu za 3 meseca, 6 meseci, 9 meseci, na 3 meseca odgovori na pitanje šta je praktično država, državni organi, ovo je zakonodavno telo, sprovelo. Znači, jedan hearing svaka 3 meseca, jer ovde imate ogroman broj obaveza koje se preuzimaju. Recimo, čak i to da kad ide neko da ispituje nasilje nad ženama, ima imunitet. Ne znam, ste to videli, to je vrlo interesantno. Znači, ta neka delegacija koja dođe, ona ima imunitet diplomatski, ne smije da ih gledaju prtljak, ne smije niko da ih dira. Znači, oni su potpuno slobodni u tome da razgovaraju sa žrtvama nasilja. Tako da bih ja voleo, kada ovo usvojim, ja siguran da ne mogu verovati da će neko biti protiv ovoga, da vidimo da li može Skupština na svaka 3 meseca da državne organe pita, mi nemamo moć da to uradimo, koje tela, institucije su formirane u skladu sa ovim zakonom i da li su počeli da rade. Naravno, možda rok da bude i duži, godinu, 2 dana, 3, to nije lako, ali mi nasilja imamo toliko mnogo da to ugrožava ovo društvo, a ovde se predlažu ogroman broj postupaka koji sledi i tela koji moraju da bude račun realizacije. Ne da se pohvalimo da smo u procesu evropskih integracija usvojili ovako nešto, nego faktički da li mi imamo instrumente da možemo da štitimo, imate recimo podatke da krijete, na primjer o deci koja su žrtve nasilja, na primjer i to postoji, da posebno se vodi računa, tu je zaštitnik građana, mi imamo slučaj Jovanke Broz da je na naslovnoj strani, od čega je ona bolest. Znači, najbanalniju stvar o bolesti koja je, a po definiciji tajni podatak, a sad zamislite koga, ko je žrtva seksualnog nasilja i tako da je. Imate televizijske emisije, se raspravi o incestu, pa pita, vojte kada doživljate orgazam kad tata s vama ima seksualni odnos, ona i dalje voditeljka, ta televizija nije kad. Imate nečuvene stvari u našem društvu. Znači, ja samo se zalažem za to da može da se uz ovo usvoji neka odluka, da se na svaka 3-4 meseca, 5 skupštine kad odluči, pozovu državni organi da odgovore šta su faktički uradili na početku primjene ove. Eto, to je sve što je treba. Izvinite, danas mnogo govorim. Nikakav problem. Ovo je konstruktivno. Ja sam razgovarao i
toku naše, da kažem, međunarodne saradnje, postoje parlamenti koji su usvojili praksu faktički koja omogućava parlamentu da posle donošenja određenih zakona ima u određenim vremenskim rokovima rasprave kojima kritikuje, odnosno, da kažem, potpunosti istražuje primjenu donetih zakona. Kod nas u parlamentu je to još uvek, da kažem, neistražena teritorija, nažalost, zato što smo mi uglavnom spremni na ozbiljnu kritiku predloženih zakona u procesu njegovog donošenja, bilo da se radi o raspravi u odborima ili u plenumu, ali se vrlo malo preduzima na pritisku na državne organe da se utvrdi šta se dešavalo nakon toga. I mislim da je to važna stvar koju možemo u budućnosti da uradimo, a to je da radimo na tome da se, ja sam spreman da kao predsednik parlamenta to podržim, da u narednih, da kažem, u narednim mesecima, da na svakih 6 meseci kontrolišemo, da kažem, primjenu, makar da tražimo od izvršnih organa izveštaje o učinjenim merama koje su faktički proistekli iz naših usvajanja zakona, odnosno ratifikovanja određenih međunarodnih konvencija koje, da kažem, stvaraju takve obaveze. Pogotovo što se tiče ovog odbora, ono što se tiče prava deteta, pošto smo izuzetno, mislim, dobro radili u prethodnih godinu dana i pokrenuli neke važne teme. Ne kažem da će ovaj odbor sve teme da reši za godinu dana, niti je to realno očekivati, ali mislim da možemo, kao što smo, mislim, skrenuli pažnju javnosti na proces inkluzije i naravno nastavljamo da to radimo, mislim da je upravo i ovakva stvar važna za nas. Tako da se podržamo ovo što ste rekli, potpuno spreman da na svaki način radimo zajedno na tom. Po poslovniku mi imamo pravo, vi to znate, možemo i mnogo češće, vi faktički svakog utorka i četvrtka svaki narodni poslanik može da postavi pitanje vlade u pisanom obliku, može svakoga dana da pošalje ne jedno nego više pitanja, ali ovo se radi, da kažem, u institutu koji bismo napravili da se zna da će to biti na određen vremenski period i da vlada mora da pruži, odnosno državne institucije, određeni odgovor. Gospođa Lučić, izvolite. Hvala. Dakle, Poslanički klub Demokratske stranke svakako će podržati usvajanje ove konvencije, ali mislim da je isto važno da vidimo, i to je upravo nešto o čemu je i kolega Korać govorio, kako da pratimo, dakle, implementaciju, naročito one stvari koje možda nisu tako zahtevne, kao što, na primjer, izmena krivičnog zakonodavstva. Mi smo izuzeli, je li tako, par odredbi iz ove konvencije zato što nismo u svim ovim promenama krivičnog zakonodavstva ipak neke stvari još umeli. Mislim da je tu odgovornost i sadašnjeg Ministarstva pravde i drugih koji se ovom temom bave, jer su ti zakoni često na dnevnom redu, da prosto postoji ta senzibilisanost i na činjenicu da se moraju, dakle, neki postupci inkriminisati, znači staviti u krivični zakon. To je jedna stvar. Druga stvar, mi smo svedoci dramatičnog porasta nasilja u porodici ovoj godini. Dakle, prema podacima nekim policijskih uprava, kao što je Novosadska, Leskovačka i tako dalje, to je stvarno dramatično. U odnosu na prošlu godinu, to je za 20 do 30%. I to su sve teški oblici, sa teškim posljedicama, dakle, porodično nasilje gde ima mnogo smrtnih ishoda. Normalno, ne mislim da bez nekog ozbiljnog istraživanja danas izlačim neke zaključke zašto je povećana agresivnost u društvu danas, zašto imamo u porodici, čime objasniti taj tako dramatičan skok nasilja u porodici, ali mislim da oni koji se tim temama bave, mislim da je to nešto što moramo istražiti da bismo mogli da delujemo preventivno ili da preduzimamo neke druge mere. Znači, po meni je tim pre važno da usvojimo, dakle, ovu konvenciju, jer ona nas tera i da neke mehanizme prevencije i zaštite institucionalizujemo. Mi smo dosta toga uradili na ovu temu, ali nema jasnih mehanizama koji su odgovorni, dakle, za praćenje, za prevenciju, za pomoć žrtvama, a neke obaveze proističu iz ove konvencije. Dakle, dogradnja tog sistema prevencije i zaštite od nasilja u porodici, mislim da bi se dobilo usvajanjem ove konvencije. Ali, kao što je ovde rečeno,
kao što je možda sa stanovišta prava dece najveći i onako najurgentniji problem i čemu se ovaj odbor posvetio, dakle, podrška deci iz marginalizovanih društvenih grupa i, kako to kažemo, njihova inkluzija, tako mislim da je nasilje u porodici drugi dramatičan, dakle, proces kome smo svi svedoci, a gde se jako malo radi ili barem, jel da, u javnosti nema informacija da se tu nešto, da država, društvo, nadležne institucije imaju odgovor na to što je eksplodiralo 2013. godine. Hvala. Hvala. Ja sad ne znam kome dajem reč, pošto samo imam prijavljene 212322, ali ću davati po redosledu, gospodine Jankoviću, po redosledu prijave. Danas, očigledno, imamo teme kojima verovatno i s razlogom unisono razmišljamo. 2011. godišnji izveštaj zaštite građana, prva preporuka u oblasti rodne ravnopravnosti usvojiti, odnosno ratifikovati konvenciju, još 2011. 2012. ponovljena na prvo mesto ova preporuka za Narodnu skupštinu, odnosno prethodnu vladu da pripremi ratifikaciju. Oktobar 2011. a posle toga i oktobar 2012. podnosam zvaničnu inicijativu Ministarstvu pravde za izmenu krivičnog zakonika kojim bi se propisala odgovarajuća krivična dela, a oslanjajući se na Konvenciju zaštite dece od seksualnog iskorišćavanja i zlostavljanja, Nacionalnu strategiju za sprečavanje i suzbijanje nasilja i ovu do sada neratifikovanu konvenciju. Ministarstvo pravde reče da će po usvajanju konvencije, odnosno ratifikaciji konvencije, postupiti po ovoj inicijativi i nadam se da će i iz ove kuće impuls biti dovoljno jak da ne čekamo suviše dugo, jer je to jedan od mehanizama koji će ovu konvenciju uvesti u život, a ne samo u službeni glasnik. Predsednik odbora i Skupštine s pravom reče da treba nadzirati kako se sprovode zakoni. Ja još jednom kandidujem materijal koji dobijate iz postupaka kontrole koje vodim kao zaštitnik građana, koji upravo govori o načinu sprovođenja zakona. Brojni su postupci u kojima sam kroz pomoć, odnosno rad stručne službe, utvrdio da su i centri za socijalni rad i policijske stanice bile obaveštene o slučajima nasilja, koje je kasnije kulminiralo smrću, da nisu primenjeni protokoli koji su propisani za takve situacije. Obično se odgovornost za takve propuste, koji, kažem, nažalost, često rezultuju tragičnim ishodom, svede na opomenu, eventualno 10% od plate. Imamo drastične situacije u kojima nasilnik zatvori posle razvoda sebe u kuću, zabarikadira se i traži od policije da mu dovedu njegov dete. I policajci uzmu dete od majke i dovedu ga nasilniku da bi ga odobrovoljio. I nakon toga zaštitnik građana utvrdi da je to drastičan propust. Propust, ja moram da koristim tu reč, jer je to moj alat kojim raspolažem, jer ja ne mogu po zakonu da utvrdim ništa drugo nego propust. Sud može da utvrdi krivično delo. Da bi nakon toga Pravosudna akademija izdala tim policajcima mišljenje da nisu povredili prava deteta, ne znam kako, ne znam na osnovu čega. Dakle, mi imamo puno materijala sa kojim možemo da suočimo organe izvršne vlasti i da ih koriguje. I umesto, izvinite na toj slobodi, što svaki dan slušamo od naših partnera iz inostranstva kako bi mogli da unapredimo saradnju Narodne skupštine i zaštite građana, mislim da mi saradnju imamo na stolu, samo da je još više operacionalizujemo i iskoristimo informacije koje imamo. Još jednom završavam, dakle, apsolutno podrška ovom predlogu zakona, nadam se da je koraka realizaciji cilje. Hvala, gospodine predsjedniče. Pa izgleda da isto razmišljamo.
A kada govorimo o kontroli i kasnijoj nekoj praćenju primene konvencije, praćenju onog što usvajamo i što smo obavezni kasnije da primenjujemo. S tim u vezi dužan sam da vas informišem o sledećem. Savet za rodnu ravnopravnost Vlade Republike Srbije održat će prvu sledeću sednicu 24. oktobra ove godine. I jedna od tačaka koje će razmatrati biće i zaduživanje određenih članova saveta, jer na osnovu poslovnika može da se formira radna grupa, da izrade, kako bismo to nazvali, mapu puta Republike Srbije za primenu konvencije o sprečavanju i borbi protiv nasilja nad ženama, mapu puta na osnovu koje bismo mi pratili, na osnovu koje bi Savet za rodnu ravnopravnost pratio kako se primenjuje konvencija na, verovatno, na svakom sledećem zasedanju koje je na tromesečnoj osnovi. Tako da razmišljamo s tim u vezi i ići ćemo, evo, barem sa nivoa izvršne vlasti na takvo rešenje. I drugi podatak, mi smo u kontaktu sa vašim sestrinskim odborom, Odborom za ljudske i manjinske prava i ravnopravnost polova, u jednom inicijalnom dogovoru da u okviru 16 dana aktivizma koji počinju 25. novembra, završavaju 10. odnosno 11. decembra, organizujemo jedno zajedničko javno slušanje upravo na temu ove konvencije, za koje se nadamo da će dotle biti potvrđena u ovom visoko uvaženom domu, i po pitanju preporuka Komitetu Ujedinjenih nacija za sprečavanje, za eliminaciju diskriminacije žena, SIDO komitet, koje su oni doneli 25. jula ove godine. Tako da se nadamo da ćemo u tih 16 dana imati jedan opet zajednički događaj gde ćemo između ostalog i promovisati upravo ovo što ste vi kao predsednik rekli, a koliko sam shvatio ostali podržali, da se periodično vidi kako se primenjuju sve ti međunarodni sporazumi koji su ratifikovani od strane Republike Srbije, imali napretka, i da se bez obzira na postojanje mehanizama koje omogućava Poslovnik Narodne skupštine i na ovaj način tako nešto nadzire. Hvala. Hvala. Izvolite, Ljubiša. Uvaženi gospodine predsjedniče Skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, gospodine zaštitniče građana, ispred Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, dužan sam samo da članove odbora informišem ili uputim u jedan od članova, radi se o članu 14, koji govori o obrazovanju ovog predloga zakona. Prema potrebi, taj član, dakle, glasi, prema potrebi strane se obavezuju da preduzmu neophodne korake za uvođenje nastavnog materijala o pitanjima kao što su, pa je navedeno, jednakosti žena i muškaraca, ne stereotipnih rodnih uloga, uzajamnog poštovanja, ne nasilnog razrešenja sukoba u međuljudskim odnosima, rodno zasnovanog nasilja nad ženama i prava na lični integritet u zvanično nastavno gradivo prilagođeno sposobnostima učenika na svim nivoima obrazovanja. Dakle, ovo pre svega, ne znam sad tehniku, to će vaše službe, da li ovo može u smislu nekog amandmana da ide ili primedba, ali dakle, osnovna primedba ili kako god, dakle, na svim nivoima obrazovanja ove sve teme jednostavno nije moguće prilagoditi u nastavne materijale, i dakle, mi se obavezujemo da ove nastavne materijale, nove teme, budu deo zvaničnog nastavnog gradiva. Dakle, piše na svim nivoima obrazovanja. Naši nivoji obrazovanja su predškolsko, osnovno školsko, srednje, više, visoko i tako dalje. Dakle, barem što se tiče predškolskog, određene teme apsolutno nisu moguće, pre svega zbog uzrasta dece u predškolskom. Dakle, što se tiče osnovno školskog, da. Što se tiče srednjeg, da. Takođe, upoznajem vas kao članove odbora da se neke od ovih tema već nalaze u nastavnim materijalima. To su, na primer,
jednakost žena ili ovde imamo nenasilno razrešenje sukoba među ljudskim odnosima. To su već neke od tema koje kroz razne projekte, kroz razne obuke, kroz izborne predmete u školama, pogotovo kod građanskog vaspitanja, već postoje u sistemima. Imate istraživanje Instituta za psihologiju, to je malo složenija tema. Žene se prikazuju kao domaćice, muškarci kao lekari, stalno se žene degradiraju. Imate jedno ozbiljno istraživanje o tim ulogama koje se daju. Znači, izvinjam se što sam se prekinuo, znači imate Institut za psihologiju, ima to. Jedno istraživanje veliko. Ja mogu da nastavim. Dakle, samo vas upoznajem sa činjenicom, dakle, da pošto se strane obavezuju, kolega pretpostavljam kao predlagač, da imate u vidu da već je obaveza da se uvede u zvanično nastavno gradivo, još jednom ponavljam, na svim nivoima, dakle na predškolski uzrast, jednostavno to nije moguće, nije primereno na predškolski, znamo koji zahvata, pogotovo neke od ovih tema, neke već postoje, ali neke od ovih tema jednostavno to nije moguće, nije primereno uzrastu te dece. Eto, hvala. Ja moram da priznam da sam ja iznenađen. Ali ajde da počnemo od prve tačke. Mi možemo kao odbor, dakle, mi na tekst konvencije ne možemo da utičemo. Tekst konvencije je tekst konvencije. Mi možemo da utičemo samo na tekst predloga zakona. Na sam tekst konvencije ne možemo. A inače, da, naravno, vlada ga je usvojila i poslala ga Narodnoj skupštini. Mislim, pretpostavljam da je i ministar glasao za usvajanje na vladi, ali nema veze. Nisam, niti tvrdim da sam ekspert za ovako nešto, da mogu ja sad da dajem mišljenje koje je meritorno i koje može da bude iznad mišljenja bilo kog državnog organa, ali ono što mislim i ono što smo imali do sada iskustvo u svemu, da se svakako tekst svake edukacije i obuke prilagođava uzrastu dece u zavisnosti, da kažem, da li se radi o predškolskom, osnovnom školskom, srednjoškolskom i tako dalje obrazovanju. Dakle, ne vidim razlog da ne možemo da prilagodimo nešto što mislim da je vrlo dobro da se uvede u naše društvo, pogotovo u ravnopravnost ovakve vrste. Kako će to uraditi vaspitači, kako će se to prilagoditi, da kažem, nastavnom programu, ja dozvoljam da ja nisam u pravu, ali meni se čini da je to nešto potpuno prirodno. Dakle, deca koja su u predškolskom uzrastu, kao što kaže gospodin Korić, samo im se neće predstavljati tata kao bog i batina, a mama je to... Ja mislim da svakako, ali opet kažem, voleo bih da, eto, ja sam iznenađen, nisam očekivao ovo, pa sam malo ovaj zatečen. U svakom slučaju, mislim da je moguće to prilagoditi, ali... Ne. Ja sam ovo shvatio kao upozorenje da se povede računa kako da se to prilagodi. Eto, ja sam to tako shvatio, možda nije bilo tako formulisano, ali pošto gospodina Antonijevića poznajem dobro, siguran sam da je on čovjek koji je potpuno srcem i dušom za ovako nešto. Gospođa Vojić Marković, izvolite. Hvala vam, predsedniče, što ste vi pre mene uzeli reč, pa ste bili jako fini, ja sam stvarno bila šokirana, pa ne znam kako bih bila toliko racionalna kao što ste vi bili. Znate kako, ja dolazim iz škole, 18 godina sam radila u školi pre nego što sam ušla u parlament. Tvrdim vam da ove teme jesu teme koje su bile i pre 18 godina u našoj nastavi, u raznim programima, u odnosu prema učenicima i prema nastavnom osoblju, tako da ne bojte da sumnjate da će one biti sprovedene. Ja razumem da vi imate strepnju da slučajno ne promašite, ali ono što može predškolsko dete u Nemačkoj, može i predškolsko dete u Srbiji sasvim sigurno. Hvala vam. Gospodine Antonijeviću, ukoliko mi usvojimo ovu konvenciju, a ne izmenimo nastavne planove i programe i u relevantne udžbenike ne ubacimo teme koje bi od najranijeg uzrasta preventivno delovale na našu decu, mi onda nismo ništa uradili. I mi smo čekali Ženska parlamentarna mreža kao neformalno telo da se ministar još malo uklopi, vrlo brzo ćete imati zahtev
Ženske parlamentarne mreže za sastanak ministarstvu, zaštitniku građana i poverenici za rodnu ravnopravnost i vrlo ćemo imati ozbiljne i konkretne predloge na ovu temu, pozivajući se i na protokol Ministarstva prosvete za ovu i druge oblasti koji je usvojen 2009. godine. Ali, pored ovoga što sam rekla, takođe smatram da ukoliko usvojimo konvenciju, a ne promenimo i neka druga zakonska rešenja u smislu pooštriti kazne za nasilnike, u smislu da efikasnije bude sudstvo, uopšte efikasnija koordinacija, znači i centara za socijalni rad, i policije, i svih institucija, takođe mislim da nećemo ništa uraditi. Eto, toliko. Hvala. Dobro, sad ovo šokiran i tako dalje. Malo pre sam pominjao onu da će Savet za rodnu ravnopravnost izraditi mapu puta, jedan prosto onako korake šta treba preduzeti. Jedna od tačaka će biti i ovo. Jedna od tačaka će biti i to. Biće dosta. Biće oko krivičnog zakonodavstva. Biće najviše, to odmah da vam kažem, ali oko obrazovanja će biti ovo. To je prvo što sam hteo da kažem. Drugo, bit ću sad formalista. Šta da radimo? Kad je reč o mogućnosti ulaganja i rezervi na konvenciju, član 78 konvencije to reguliše. I on tačno je pobrojao na koje članove možete staviti rezervu, a na član 14 ne može. Prema tome, ili ćete usvojiti konvenciju, ako imate problem sa članom 14, ili ćete konvenciju usvojiti, ili je potvrditi, ili nećete ni potpisati, da se razumemo. Dakle, neće doći ni čak u proces ratifikacije. Mislim da Srbija nema taj problem. Mi imamo, u to vas uveravam, mišljenje Ministarstva prosvete, koje je pozitivno, i to detaljno pozitivno, to mogu da garantujem, s obzirom da sam ja to skupljao, tako da ne vidimo razloga da sad uopšte otvaramo ovo pitanje, ali je dobro da smo se informisali i dobro je da smo razmenili ovakve razmišljanja. Hvala. Izvolite, gospodin Antonijević. Pa evo, samo, dakle, moje objašnjenje nije, dakle, upereno protiv ove konvencije. Ja sam vrlo jasno rekao da predstavlja jedno upozorenje. Upravo zato što u sistemu kakav stoji, verujte, i kakav postoji u Republici Srbiji, zbog prilagođavanja mnogih ostalih nastavnih sadržaja, novih nastavnih sadržaja koji su došli, mi imamo inače u sistemu dosta problema. Ja samo ukazujem na činjenicu da određeni, dakle, nastavni materijali koji su po ovoj konvenciji trebaju da budu uvedeni, dakle, u zvanično nastavno gradivo. Dakle, da tu treba biti oprezan. Ne znam kad ste dobili, verujte, saglasnost za ovo iz ministarstva, skoro su u ministarstvu, ali kažem vam da u pripremnom, barem preškolskom programu ili u preškolskom obrazovanju i vaspitanju, to prilagođavanje zaista ide vrlo teško. Zaista vrlo teško. Mislim, to je ono što samo vam dajem kao činjenicu. Dakle, ne pritom, apsolutno ne protiv, ne bilo šta, ali prilagođavanje tih nastavnih sadržaja na ove teme, interesuje me, evo već ako smem, interesuje me ko će te nastavne sadržaje prilagođati. Eto, ništa, hvala. Sad ste se malo srećni izrazili, ali ne bih ja ulazio u ovo dalje. Gospodin Korać, izvolite. Iskreno ne razumem tačno vašu rezervu, krajnje dobronamerno. Postoje stručnjaci u ovoj zemlji koji se bave tim problema, jedino koji nemate poverenja u ljude koji se bave time. Ovo istraživanje koje valjda vam je smetalo, ja se izvinjam što sam vas prekinuo, ono ide mnogo dublje od ovoga što ima toj konvenciji. Ono govore o slici koja se gradi, o karakteri, kako bih rekao, o rodnim ulogama, pokazuje se, to je mnogo dublje istraživanje, to nije formalno, nego suštinsko, da su žene nisu odlučne, da žene ne mogu da se snalaze u kritičnim situacijama, dalje se jedna stereotipna slika o ženama, koja inače uopšte ne važi u modernom svetu, ona nije važila u suštini nikada. I, znači, kad vi kažete da ide teško, ja mogu to da prihvatim samo u smislu da je potreban trud i vreme, ako ste to hteli reći. Ali,
neophodno je da vi očistite, ja ne znam, dođem i da pošaljem svi članovima odbora to istraživanje koje ima 10 godina, da vidite kakve se apsurdi pokazuju, šta su karakteristike muškaraca od žena. Žene su apsolutno inferiorne, po svim udžbenicima su prikazane uvek na jedan mnogo gori način nego muškarci, i to vi detetu od malih nogu ga učite da je bolje, poželjnije biti muškarac u društvu ili da bolje osobina, ja sam jako grubo sad izražao. Tako da pođete od toga, ali onda idete i od drugih stvari, tolerancija, faktička rodna ravnopravnost i tako dalje. To se dete uči, posebno je to zanimljivo zato što su kod nas u predškolskim ustanovama i u osnovnoškolskim ustanovama, naravno do 4. razreda su sve žene, 95% su žene, tako da je još apsurdnije. Njemu nastavnica žena treba da predaje diskriminaciju i da ga uči. Znači, što inače se dešava, nažalost. Tako da, ja mislim da je to samo pitanje o sposobnosti stručnih timova koji će to raditi. I to je sve. Pa ja nisam u ministarstvu, nisam ikada bio prosvete, ja ću vam naći ljude koji to i tekako mogu da organizuju taj posao, da se sa tog stanovišta napravi, krene se sistematski, to je ovo što vi govorite, mapu puta, pa se postavi neki period vremena, se prvo napravi analiza. Šta imate prvo u udžbeniku, to je ovo što kaže koleginica, šta je sadržaj nastavni i plan, a onda može da se dodaju neke stvari, neki posebni časovi, neke posebne rasprave o tim temama, šta ti misliš o tome, da li su muškarci i devojčice jednaki, nisu jednaki, da li devojčice treba igraju fudbal, ne treba igraju fudbal, da li devojčice treba voze mlazne avione, ne treba uzgred voze. Znači, hoću da kažem, to nije problem, to je stručni problem, ja ne vidim, jedino ako upozoravate da je to problem neki, ali nije nerešiv. Ne znam kako bi rekao. Pa nema nerešivog. Pa ima nerešivih problema, i tekako ima, bar za našeg života, ali recimo ljudski vek da produžimo, i šta ja znam, mnogo ima problema, ali u ovom vremenu. Ali ovo nije uopšte nerešiv problem, to pitanje samo dobre volje i truda, evo kao što je rekla, da vi tražite od ministarstva da nešto specifično promeni. Ima i drugi stvari koje treba promeniti, nemojte me sad vući za jezik, ima tu i razni drugi stvari. I preferencije zanimanja i mnogi drugi stvari, ne samo pola, ovo je mnogo važnije, rodne te uloge i deca, položaj deca da shvate to rado. Ne znam, evo, ja sam optimista, mislim, ne bi se tu imali problem. Vlađi optimistički duh u odboru, to je važno. Da, ja kao jedan od dva najstarije člana sam ispod tim. O, nemojte tako, nemojte tako, to već ulazi u određenu diskriminaciju, nemojte određenu. Izvolite, gospodin Janković. Ja sam još jednom hteo da skrenem pažnju na značaj sprovođenja zakona i da ovu konvenciju, zakon o ratifikaciji konvencije, svi treba da shvate kao zakon o prvenstveno organi izvršne vlasti koji treba da izvrše zakon. Dakle, nije pitanje diskusije, pitanje je da li neki problem postaje nerešiv ili rešiv, zavisi od toga ko treba da ga reši. Ako treba da ga reši onaj ko se u startu ne slaže s postavkom, onda će on verovatno biti nerešiv. I Ministarstvo prosvete treba da poradi na tome, ja mislim, ne samo da mislim, nego to piše. Komisije i radna tela unutar prosvete koje odobravaju udžbenike su bile takođe predmet postupaka kontrole i tu se može mnogo, mnogo toga i moralo bi mnogo toga promeniti. Stavovi unutar Ministarstva prosvete, kao što su nedavno izrečeni stav pomoćnika ministra, da je nasilje u školama u Srednjoj Srbiji izuzetak, predstavljaju u ovom momentu mnogo gore od guranja problema po tepih, pogotovo kad imamo panel mladih savjetnika, zaštitnika građana od 30 srednjoškolaca i osnovaca iz cele Srbije, koji su sproveli istraživanje i kažu da 80% škola njihovi vršnjaci ne znaju da postoje timovi za sprečavanje nasilja, da ti timovi ne rade, ako rade, da rade potpuno formalno, a da se svakodnevno u njihovim školama dešava nasilje. Dakle, niko ne krivi ministarstvo prosvete što problem postoji, ali ako problem negiramo ili tvrdimo da je rešenje problema nemoguće, onda postajemo uzrok problema. I to je jedan temeljni, ovo zahteva jedan temeljni, temeljnu promenu stava u ministarstvu prosvete. Bojim se da svest o tome još uvek nedostaje. Zaključujem diskusiju u vezi sa ovom tačkom dnevnog reda i predlažem u skladu sa dosadašnjim diskusijama da se Odbor za prava deteta izjasni da podržava predlog zakona o potvrđivanju Konvencije Saveta Evrope o sprečavanju borbe protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici u načelu.
Konstatujem da je 11 članova glasalo za, protiv ili uzdržanih nije, bilo jedan član odbora nije glasao, te konstatujem da je odbor usvojio preporuku da podržava predlog zakona o potvrđivanju Konvencije Saveta Evrope o sprečavanju i borbi protiv nasilja ženama i nasilja porodici u načelu. Prelazimo na treću tačku, odlučivanje organizovano javnog slušanja. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Nevena Petrušić je Odboru za prava deteta uputila predlog za organizovanje javnog slušanja koje bi bilo održano utorak 19. novembra 2013. godine, pošto je 20. novembra Svetski dan deteta i onda očekujući, da kažem, idući susret ovom danu, onda smo želeli da to bude dan ranije, to se mislim da je utorak 19. novembar. Predlog je da, odnosno povod za organizovanje javnog slušanja, što je Poverenik za zaštitu ravnopravnosti priprema poseban izveštaj o diskriminaciji dece u Srbiji, koji će biti zvanično predat Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dakle, poseban izveštaj treba da bude predstavljen na javnom slušanju, koje bi bilo organizovano 19. novembra 2013. godine u maloj sali Doma Narodne skupštine sa početkom u 10 časova. Učesnici javnog slušanja će biti predstavnici, dakle, Poverenik za zaštitu ravnopravnosti, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike, Zaštitnik građana, Poverenik za informaciju od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, organizacije civilnog društva, kao i eksperti iz ove oblasti. Takođe, predlažem u dogovoru sa Poverenicom da nakon uvodnih obraćanja u izveštaju govori nekoliko članova panela mladih Poverenika za zaštitu ravnopravnosti i istraživači diskriminacije. U pitanju su mladi od uzrasta od 15 do 18 godina koji dolaze iz naše cele Srbije, koji su pohađali seminar u organizaciji Poverenika i UNICEF-a i koji bi mogli da govore takođe o ovoj temi. Izvolite, da li neko želi reč? Pošto niko ne želi reč, zaključujem raspravu. Stavljam na glasanje odluku o organizovanju trećeg javnog slušanja Odbora za prava deteta. Da, možete zaključiti. Konstatujem da je za glasao 11 članova odbora, jedan član odbora nije glasao, te konstatujem da je Odbor za prava deteta doneo odluku o organizovanju trećeg javnog slušanja koje će biti organizovano sa temom predstavljanja posebnog izveštaja Poverenika za zaštitu ravnopravnosti i diskriminaciji dece u Srbiji, održat će se u maloj sali Narodne skupštine 19. novembra 2013. godine sa početkom u 10 časova. Prelazimo na četvrtu tačku razno. Želio bih na početku da dam reč gospođi Dronje koja ima predlog u vezi sa organizovanjem zajedničke sednice Odbora za prava deteta i Odbora za rad, socijalna pitanja, društveno uključeno smanjenje siromaštva povodom obeležavanja 17. oktobra Svetskog dana borbe protiv siromaštva. Izvolite, gospođo Dronjak. Pa ja mogu da podsjetim odbor, pre svega da sam ja na jednoj od prethodnih sednica podnela neku inicijativu da se održi javno slušanje vezano za položaj samohranih roditelja. Međutim, u međuvremenu, kao što znate, održan je okrugli sto i dato je neko obećanje vezano za održavanje tog okruglog stola. Međutim, sada u dogovoru sa stručnim službama imam jedan drugačiji predlog, s obzirom da je 17. oktobar, Svetski dan borbe protiv siromaštva, koji je do sada Odbor za smanjenje siromaštva Narodne skupštine svake godine obeležavao. Međutim, u ovom mandatu to je tema siromaštva je u nadležnosti Odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva, te predlažem da ove godine zajedno sa Odborom za prava deteta ovaj dan obeležimo održavanjem zajedničke sednice dvaju odbora. Razlog više za održavanje ove zajedničke sednice je taj što među siromašnima ima mnogo dece. 140.000 dece do 13 godina živi u apsolutnom siromaštvu, kao što je već rečeno, a 400.000 dece prima dečiji dodatak.
kako su se odboru za rad obraćala i udruženja građana koje se bave položajem samohranih roditelja i njihovim osnaživanjem, predlažem da se ovom prilikom govori i o njima. Da to bude tema naših dveju sednica koje bi zajedno održali u čast tog obeležavanja Svetskog dana borbe protiv siromaštva. Eto, to bi bio moj predlog, ukoliko se prihvati. Umeđu vremenu, ukoliko se ovaj predlog prihvati, umeđu vremenu bi se dogovorili, naravno, ko bi bili gosti i koga bi sve pozvali na te javne sednice, ova naša dva odbora. Evo, toliko. Pa, tema bi bila borba protiv siromaštva sa posebnim osvrtom na položaj dece i samohranih roditelja. To je jedan od predloga, ali može još da se prodiskutuje. Ili možemo da se dogovorimo, pošto je to praktično dnevni red koji će biti potpuno jednak i za jedan i za drugi odbor. Hvala. Gospođa Vojić Marković. Hvala, gospodine predsedniče. Ja samo da podsjetim na jednu našu obavezu koju smo nekako zaboravili, a bojim se, ja sam želela da to nekako radimo u ovoj dečiji nedelji, prvoj nedelji oktobra, ali je to sada nemoguće, ali prosto da uđe u nekakav naš ritam odbora, izvinite. Vi znate da smo mala podgrupa koja se bavi primenom zakona o osnovama obrazovanja u segmentu inkluzije. Uradila ono istraživanje tokom maja. Mi imamo kompletne rezultate i bilo bi možda dobro da se napravi neko javno slušanje gde ćemo izložiti te rezultate koji pokazuju dokle smo stigli sa primenom inkluzije u osnovama obrazovanju i da vidimo sa kojim teškoćama se suočavamo i prosto vidimo koje su nam mere sledeće i preporuke. Hvala. Podržavam, dakle, to možemo da se na sledećem sednici dogovorimo da to bude recimo krajem oktobra. Ako se slažete, mislim da to možemo da organizujemo za tada. I samo još jednu tehničku stvar, da zamolim samo da ovo inicijativu gospođe Dronje glasamo na kraju, samo iz razloga što tehnički, ako bi sad glasali, zatvorili bi celu tačku i onda faktički ne bi mogli dalje da raspravimo. Samo da vam iznesem što još imamo, pa ćemo se vratiti na to. Ja vam inače predlažem da počnemo da razmislimo da gospođa Saveljić želi reći, izvinjam se. Aha, dobro. Samo da vam kažem inače da predlažem da na jedno od narednih sednica što pre održimo sednicu u kojoj ćemo utvrditi najznačajnije aktivnosti odbora za 2014. godinu. Dakle, vi znate da smo to radili faktički prošle godine na vreme. Mislim da bi to trebalo isto tako da sumiramo aktivnosti iz ove godine, da vidimo šta smo to uradili, kakav nam je bio efekat i naravno da bih zamolio i sve one koji su naši saradnici i ljudi koji učestvuju u radu odbora, članova odbora i sve ljudi koji imaju nameru da nam pomognu u tome da pisanim putem dostave svoje predloge kako bi i sekretar odbora gospođa Pecilj, ali i mi svi mogli da to bolje sagledamo i da jednom od narednih sednica odbora prođemo kroz sve moguće aktivnosti 2014. godine, kao je naravno mi ćemo dati izveštaj ono što smo radili u 2013. godine. Obaveštavam se takođe da će u periodu od 7. do 13. oktobra 2013. godine trajati manifestacija Dečija nedelja pod pokroviteljstvom Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike. Ove godine Dečija nedelja posebnu pažnju posvećuje doprinosu stvaranja pozitivne klime za rađanje i pružanja podrške razvoju modela odgovornog roditeljstva u skladu sa relevantnim međunarodnim i nacionalnim dokumentima i pozitivnim propisima. Program aktivnosti i obeležavanja Dečije nedelje odvijeće se pod motom slušajte mama i tata, želim sestru ili brata. Odboru za prava deteta se obratili u udruženje prijatelji dece sa molbom da delegiramo predstavnika odbora koji bi učestvovao u otvaranju Dečije nedelje koje će biti u nedelju 7. oktobra 2013. godine u Domu omladine sa početkom u 11 časova. U otvaranju će učestvati predstavnici Vlade Republike Srbije, zaštitnih građana, UNICEF, prijatelji dece Srbije i druge nevladine organizacije. Da li neko od člana odbora želi da se prijavi za učešće i otvaranje ove manifestacije?
To će... Ja samo materijal koji su oni nama prosledili, kažem vama, ali... Ne, ne, nego ovo je zapovedni način slušati. Da, da, jeste, slušajte, mamo, ovo je imperativni oblik, dakle, ali mislim da možemo organizujemo javno slušanje da ih pitamo kako su došli do ovog naziva. Da, evo onda odustaje, gospodin. Znači, imali možda... Da li imamo neki član odbora koji raspolaže? Da, profesor Korać bi bio idealan. Gospodine Korać, vi bi bili idealni da otvorite ovo. A vi bi mogli da im to pojasnite. To bi bilo odlično. Pošto nema članova odbora koji se dobrovoljno javljaju, morat ću ja da odredim dobrovoljca između dve sednice u dogovoru. Dobro, vraćamo se na ovo, gospođa Savljeć ima reč, izvolite. Ne, samo gospođa, prijavite se samo, naravno, gospođa Savljeć ima reč, pa vi. Najkraće, koliko sam razumela, ovo bi trebalo da bude ne javno slušanje, nego zajednička sednica dva odbora, da bismo mogli da raspravljamo. Mislim da treba do nekog kratkog vremenskog roka da ipak malo preciznije definišemo temu, bez obzira što znamo da je opšta tema siromaštvo, ali da svakako do tada dobijemo i neki izveštaj Ministarstva rada i socijalne politike u stanju u ovoj oblasti, da bismo mogli, znači sa posebnim akcentom na porodice sa decom, da bismo mogli da razgovaramo. Ovako da pričamo opšte o siromaštvu, to je zaista nešto što bi možda samo formalno obeležilo taj dan, a da ne bismo imali neku suštinu. Evo, to je samo moja sugestija. Hvala. Ali svako iz svog delokruga odbora će imati izveštaj. Naravno, naravno. I sve će to biti pripremljeno. Možemo se govoriti. Evo, ako samo jedno pojašnjenje vezano za ovo. Dakle, mi možemo da održimo zajedničku sednicu. Naravno, moramo da usaglasimo, s obzirom da je gospođa Dronja, koji je i predsednik odbora, to neće biti problem. Treba da usaglasimo samo dnevni red i, naravno, podržavamo u tom smislu da treba da napravimo jedan dobar dnevni red koji će biti, s obzirom da mi formalno smo oboje zaduženi za sazivanje odbora. Evo, ja vas pozivam da u toku naredne nedelje dogovorimo vi i ja kako ćemo to da to, pa mislim kako ćemo da sazovemo dnevni red i da dajemo da kažem, tačke dnevnog reda u kojima će članovi odbora moći da daju neku kvalitetnu raspravu. To ne bude pro forme sednica odbora, već ona koja će obratiti pažnju na najteže oblike diskriminaciju u našem društvu, ali naravno posebnim osvrtom na smanjenje siromaštva i kod dece i, da kažem, samohranih roditelja. Mislim da tako najbolje da definišemo, dostavimo na takav način, pa ćemo vi i ja da dogovorimo šta dalje. Izvolite. To sam ja. Ja sam... Premestili ste mi se. Dobar, premestila se. Da, zato se ja tražim. Samo dva zapravo obaveštenja da UNICEF, čisto da imate u svojim kalendarima, 22. oktobra predstavlja izveštaj saradnje sa vladom Republike Srbije u periodu 2011-2013. godina, što znači to je na polovini programa za zemlju, i mi ćemo uputiti poziv predsedniku, gospodine predsedniče, vama i u svojstvu predsedavajućeg ovog odbora, da nam se za otvaranje, znači za taj uvodni deo, i svim članovima odbora da učestvuju u radu tog skupa. To je, dobit ćete zvanične pozive, ali to je 22. A UNICEF regionalna kancelarija organizuje 10. do 13. decembra regionalnu ministarsku konferenciju u Istanbulu vezano za obrazovanje, pre svega sa fokusom na inkluzivno obrazovanje. I dobili smo mi sve kancelarije UNICEF-a u regionu i mogućnost da se pozove i po jedan član, jedan parlamentarac, u našem slučaju je član odbora ili članica odbora za prava deteta, pa smo hteli sad, ja ne znam sad kako ide tačno procedura, naravno neko ko se bavi obrazovanjem, ko je više uključen u to, da se sad, jel, kako kaže gospodin predsednik, ili dobrovoljac, ili da on odredi dobrovoljca. Ali ćemo poslati sve materijale, ali čisto to je 10. do 13. decembar. Možete nam uputiti, naravno, pozivno pismo gde ćemo mi imati zvanično poziv od vas i tako dalje. Što se toga tiče, pa ćemo se mi odrediti kako ćemo to, znači to nemojte da brinete.
Pošto nema više prijavljenih, a iscrpili smo dnevni red, ja se zahvaljujem i zaključujem 10. sednicu Odbora za pravo deteta.